Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli. Ideja ovog skupa je trebalo da bude promocija knjige gospodina Srđana Škora, Vučić i cenzura. Ipak u svetlu sinoćne tragedije u Parizu, ja bih ipak zamolio da otpočnemo ovom minutom ćutanja. Slava im. Pre, bezmalo, evo, biće sledeće godine 20 godina, znači pre skoro, pre još neki dan, pa tačno 19 godina, na ovom trgu, sredinom novembra, otpočeli su građanski protesti zbog samovolje vlasti, zbog izborne krađe, ali i zbog cenzure. 19 godina nakon toga, nakon te velike pobede građana, mi smo ponovo došli u situaciju da knjige ne mogu da se predstavljaju u bibliotekama, da čak i organizacije civilnog društva odbijaju da promovišu ovu knjigu i na kraju smo došli do toga da prosto neko može da proba da zaustavi informaciju u institucijama, u medijima, ali ne može da je zaustavi među građanima. U ime Južnih vesti, u ime građana Niša, ja bih poželao dobrodošlicu Srđanu Škoru, autoru knjige Vučić i cenzura, i Draži Petroviću, kolumnisti i novinaru Danas, televizije N1 i tako dalje. Ukratko bih samo, evo, napravio jedan mali uvod. Kao što sam već pomenuo i verujem da deo vas zna, ovo je trebalo da se desi u Narodnoj biblioteci Stevan Sremac u Nišu. Nažalost, kada sam dobio obaveštenje da to baš nije moguće, nije baš da sam bio iznenađen informacijom, ali sam bio iznenađen odgovorom, odnosno obrazloženjem, da direktorka kaže da moramo da budemo svesni da svi oni primaju platu iz budžeta, da ona mora da misli na svoje zaposlene i da ne žele da se bave politikom. Draža Petrović je tada prokomentarisao da se upravo takvim stavom biblioteka, upravo biblioteke, pokazuje da se bavi politikom. Dražo, da li se mi bavimo politikom možda? Pa mislim, mi nećemo danas vas pozvati ovde da glasate za nas dvojicu. Naravno što ne za mene, ja bi bio užasan političar. Mislim, sloboda medija bi vjerojatno bila na odgovarajućem nivou, ali bi sve ostalo bilo katastrofa. Ja sam prosto novinar i mi se bavimo komentarisanjem onoga što se dešava u našem društvu, jel? Kad mi je Peđa javljao tako redom kako otkazuju pojedine državne i nedržavne institucije promocije ove knjige, meni se učinilo, pošto je to trebalo bude juče, na petak 13. da možda su ljudi sujeverni pa misle da ima u našem narodu, svuda u svetu, postoji ta neka doza sujevera da nešto može da nam se desi, da može da nam se desi ako je petak 13. A sad ovde kod nas trenutno postoji neka vrsta sujeverja da nešto može da nam se desi ako promovišete knjigu koja ne govori afirmativno o Aleksandru Vučiću. I mislim da je to bilo ono što je prevagnulo kod tih ljudi. Ja njih na neki način i shvatam, jer vlast je prosto napravila takvu atmosferu da svaka kritička reč se doživljava kao nešto što je napad na Vučića. I sad mi novinari koji pišemo o aktuelnom premijeru, mi smo u situaciji ko u osnovnoj školi kad ste imali ono nekoga zezate, pa on se ljuti, pa ga vi još više zezate zato što se ljuti. Ne znam da li on uopšte shvata da je to u stvari taj osnovnoškolski sistem, jer da se cela ova vlast, da nije toliko osetljiva na medije, verovatno ni mi ne bi imali neku veliku motivaciju da toliko pišemo o njima. A s druge strane, naprednjaci i uopšte cela ova formacija vlasti koja je trenutno u Srbiji su jako inspirativni. Ja se bojim sad da će se desiti nešto na ovim sledećim izborima, da ću ja izaći na izbore i glasati za Srpsku naprednu stranku, jer prosto jako su inspirativni. I sad ne znam koliko to je dobro za mene možda, ali da li za državu dobro, to ćemo da vidimo.
Mi danas promovišemo ovu knjigu Srđana Škora, ja sam govorio i na beogradskoj promociji te knjige, koja je održana u UNS-ovom prescentru, ali u Beogradu se inače dešava da druga jedna knjiga koja se bavi Aleksandrom Vučićem i koja je sastavljena faktički od njegovih citata iz bogate karijere, koji su samo ako kreativno opravljeni, a napravio je kolega Slaviša Lekić, takođe ima problem da čak sa distribucijom, ja mislim da ti ne prodaješ ovu knjigu u knjižarama uopšte, samo da. A Lekić je uspeo u jednu knjižaru da ubaci, ali najveće distributivni lanci, knjižarski lanci su odbili to iz nekog razloga da prodaju. Srđan Škora je moj kolega s kojim sam se ja upoznao pre mesec dana, ja mislim, mi smo se znali pre toga kao novinari i što je dokaz da knjige spajaju ljude, a i Vučić isto spaja ljude, tako da, i onda sam prosto ja osetio potrebu da podržim kolegu koji je doživao nešto što je malo ovako kafkijanski, otišao je u jutarnji program državne televizije i iako je čovek iz medija koji je pa faktički privatni, ali ima državnu upravu, je li tako? Upravljačka prava ima država. On je otišao u jutarnji program na dan kad je predsednik vlade iznosio svoj ekspoze, on je tad još uvek bio mandatar, je li tako? Mislim, u tim trenucima kad si ti to govorio i Srđan Škoro je na pitanje, uobičajeno pitanje novinara kako vam se sviđa vlada, izneo nekoliko onako, čini mi se, sasvim pristojnih i ne toliko malicioznih kritika. On je rekao da mu se to, taj sastav kabineta ne sviđa mnogo, da je Srbija možda mogla da dobije boljeg ministra prosti i tako dalje. I posle toga se desilo da Srpska napredna stranka izda saopštenje u kome kritikuje javni servis da oni rade protiv predsednika vlade. I ja sam tog dana kad je Škora bio u jutarnjem programu bio na Radio Beogradu u emisiji koja se zove Talasanje, čini mi se, i koja je za razliku od ovih televizijskih TV kuća na Radio Beogradu zaista možete svašta da pričate. Čini mi se da je to zbog toga što radio se danas manje sluša mnogo nego što se gleda televizija. I onda smo mi tamo svašta pričali, bio i Đorđe Vukadinović, i kad smo izašli iz tog studija, Đorđe Vlajić, koji je glavni urednik Radio Beograda, nas je pitao se uplašili. Mi sad nismo bili u toku šta se dešava i kaže nam da je SNS izdao umeđeno neko saopštenje i mi smo bili srećni i ponosni, mislili smo to, da je to zbog nas. A onda ispade da je to sve zbog Škore. Jel, i malo smo bili razočarani, mislim, kako sad Škora da zaseni slavu Đorđe Vukadinovića i mene, mislim. Bez veze. Sad, ova knjiga je zbirka tekstova koje je Škora prinudno počeo da piše kada je u Novostima smenjen sa mesta šefa deska, baš u trenutku kad je Srpska napredna stranka izdala to famozno saopštenje, i smenjen je zato što, kako je to obrazložio glavni urednik tog lista, poznati novinar Ratko Dmitrović, on je rekao da si ti loše radio taj posao. I ja ne znam da li je uopšte redakcija, odnosno rukovodstvo Novosti, stalo iza tebe uopšte posle tog saopštenja, jer je to običaj da redakcija zaštiti svog novinara. I onda je Srđan Škoro prebačen u Li Sport. To jedino nisi radio u životu. Pisao si o kriminalu i o politici i o televiziji i tako, i teo Ratko Dmitrović da vidi da li on može da se snađe u tim sportskim temama, jel? I ti se tamo nisi snašao nešto. Pa posle Aca Luka skupio Sport, pa su ga sad prebacili da radi u Zovu, to je ovaj list za vlasnike kućnih ljubimaca i ribica i mačića, kučića. Tako da, ja očekujem, imaš i Treće oko, izlazi još. Znači, sledeći list u kome će raditi Srđan Škoro je Treće oko, verovatno. I, znači, ove kolumne koje su sabrane ovde, on pisao na svom blogu i meni se čini, ja sam mu to rekao i u Beogradu na promociji, da je njemu Ratko Dmitrić u stvari učinio uslugu, jer ti kolumne u suštini nisi pisao u životu. Tek si sad počeo i on to jako dobro radi i nekako te kolumne su hronika onoga što se dešava u Srbiji u poslednjih 2-3 godine i uopšte priča o stanju u medijima i stanju u državi, i jednog dana će vjerojatno biti dobra hronologija svega što se dešava. Ja sam odmah rekao da mi se ovaj naslov Vučić i cenzura ne sviđa, jer mi malo liči na neki seminar na FPN-u. Ja bi to nekako malo upakovao, a i ova slika
Mislim, malo se čitaoci možda i uplaše kad treba da kupe tu knjigu. Ali uglavnom, drago mi je, mislim, u stvari, kad pogledam, mnogo su bolje ove promocije na polju, na trgu. I ja sam isto imam jednu knjigu, tako da ja se očekujem od Južnih vesti da organizujem odmah ovde, da ne tražimo da nas prime u neke od tih institucija, nego odmah stavimo ovde stolove i da to postane neka tradicija. Eto, ja bi toliko. Zašto Vučić i cenzura? Ajde. Halo, čujemo se. Dobar dan svima. Najpre, hvala što ste došli u ovolikom broju, što ste pokazali koliko ste hrabri. Zašto Vučić i cenzura? Zato što te dve reči, očigledno, što bi rekao Draža, spajaju ljude, a očigledno i spajaju Vučića sa tim običajem da se cenzurišu neke stvari. Ja, dolazeći ovde sada i videći ovu vojsku silnu tamo iza nas koja raspoređuje ovo oružje, setio sam se jednog događaja, meni naravno važnog. Ja sam pre 34 godine služio vojsku ovde u susednom Aleksincu i nama kao vojnicima iz Aleksince bio zabranjen dolazak u Niš. Znači, Niš je očigledno uvek za mene nešto bio zabranjen, osim ako ste dolazili ovde da date krv, naravno dobrovoljno. I jednog dana je trebalo da gostuje ovde Riblja čorba. I tada je bio onaj čuveni njihov album Na zapadu ništa novo i onaj čuveni tekst za ideale ginu budale. Mi smo se kao vojnici nadali da će nas povesti na taj koncert, ali naravno nisu, naprotiv, bila je jedna zabrana, jedno saopštenje koje je slično ovim saopštenjima koje smo dobili od državnih institucija, zašto ne može da se održi ova promocija, a ono je otprilike glasilo da neprijatelj nikad ne spava. I ukoliko bi oni čuli i videli da vojska prisustuje koncertu Riblje čorbe, borbena gotovost bi naša spala na najniže moguće grane. Mi nismo tada došli na taj koncert, naravno, jer nam je pretila zatvorska kazna. Svi znamo kako je ta JNA završila i prošla. I s obzirom kako se ovi ponašaju i kakva saopštenja daju, tako će i oni proći i završiti. Svaka vlast je, zapamtite, prolazna. Ne dajte da vam porobe umove, jer kad porobe umove ljudima, onda tu nema spasa. Sve ovo drugo prođe i ode i mi nastavimo dalje da živimo kao da ništa nije bilo. Knjigu sam napisao silom prilika, kao što sam i bloger postao silom prilika, ali očigledno, što bi rekao Draža, da su mi učinili, želeći da mi napakoste, oni su meni učinili veliku uslugu. Evo, pre svega sedim danas ovde sa vama u Nišu, družimo se, pričamo o cenzuri, o Vučiću, što nigde inače ne može da se priča, i to je zaista lepo. Ja bih pozvao, ako ima ovde nekih penzionera prisutnih, ili ako ima nekih prosvetnih radnika, i posle ove promocije bi nekim od njih poklonio knjigu da nadoknade ovaj deo od 250 dinara, da kad pročitaju mogu da prodaju knjigu nekom drugom i da jednostavno lakše i bolje žive. Hvala vam još jednom što ste došli. Mi se danas ovde dosta smejemo. Zapravo je tema vrlo ozbiljna i ono što hoću da vas pitam, vi ste, znači, u tom gostujući, u tom jutarnjem programu u sebi napravili jedan veliki problem. Da li mislite da je ono što se vama kasnije desilo bila poruka i direktno bilo usmereno ka vama, ili je možda usmereno bilo ka mnogo širem auditorijumu i više poruka, nemojte to da radite? Malo ozvučenje. Mislim da je to prema svima, znači ta njihova neverovatna bahatost, način kako se ponašaju prema ljudima, to je uvek opomena za ove druge. I vi kada pogledate, niko se nije bunio. Znači, niko od kolega, niko od institucija, iako su reagovala oba novinarska udruženja, iako su reagovali neke inostrane institucije, oni jednostavno na taj način zastrašuju ljude i ljudi, kad tako zastrašeni, onda jednostavno procene da je bolje da se da nikoga ne brane, bolje da ćute nego da se bore, jer onda će proći ili kao Srđan Škoro ili kao mnogi neki drugi koji tako prođu. Moraš bliže. Šta se dešava, ne samo premijer, nego mnogi kažu, evo, gledajte Kesića, 24 minuta, vidite da cenzure nema.
Ima li cenzure? Pa i kako ja... vi preživljavate? Kako je moguće da i dalje pričate? Pa ne, ja sam uvijek tvrdio da nema cenzure, da je to jedan pogrešan termin za diktaturu nad medijskim sadržajima koje se sprovodi u glavnim medijima. Da, mislim, niko vama ne zabranjuje iz države da nešto napišete u novinama, ali postoji u redakcijama neka doza pažnje da nešto mnogo ne preterate. Ja trenutno radim u redakcijama u kojima zaista radim trenutno u Danasu, ali pišem za još neke redakcije i nisam imao do sad neki zahtev da nešto ne napišem i da se nešto izbaci iz teksta i tako dalje, mislim, ali u raznim redakcijama čujete razne priče. Ja sam bio kod Kesića u emisiji jedno 7 puta. Najviše je bio Vučić, pa Kesić, pa ja. I meni se čini da su oni ugasili Utisak nedelje pre svega zato što je Olja Bećković bila jedna od najboljih, verovatno i najbolja srpska novinarka televizijska, najbolji televizijski intervjuista i prosto svi su mislili njoj niko ništa ne može, jer je opstala u raznim režimima, od Slobinog pa do ovog poslednjeg. A onda to vam je kao u masovnoj tuči, ono, kad je tuča pa prebijete ovog koji je najjači, onda ovi ostali koji su manje jači od njega, oni se razbeže. I to je bio neki sistem koji su oni spravili sa Oljom Bećković. A Kesića... Kesić opstaje, čini mi se, zato što bi bilo mnogo sad da i njega, mada je, mislim, oni će vratno jednog dana o tome pričati i oni imaju nekih problemčića oko emisije, mada su oni jedna kompaktna ekipa, Newsnet i Kesić, koji prosto teraju svoju priču, imaju jako dobar rejting. I prva emisija Kesićeva koja je emitovana na B92 je prošla tako što se odmah posle emisije, to je inače priča koja je poznata iz Abu Dabija, javio Aleksandar Vučić i pitao jednu od urednica BS2, znači neko mu javio da je neka bezobrazna emisija na televiziji, i on je pitao kao, a gde je tu druga strana? Mislim, čovjek očekuje da u ovim humorističkim emisijama imate i neke predstavnike vlada njegove stranke koji će da odgovaraju odmah na te razne zezancije. Mislim, to je prosto njegovo shvatanje medija. I meni se čini da bi da se desi da Kesića recimo ukinu, da bi to kod naroda izazvalo veći bes nego da recimo sad Vučić ukine Demokratsku stranku. Mislim, ne samo da što je Kesić mnogo zabavniji od Pajtića i mislim nekako i šarmantniji malo, ali nekako se ljudi vezali za tu emisiju i to je žalosno ako jedna humoristička emisija predstavlja ljudima jedinu nadu da može nešto se promeni u zemlji. Ali nekako, možda je to zato što je smeh oslobađa. I ja kad pišem, ja se trudim da se pre svega zezam. Ako ne možeš nekom da dokažeš, onda se zezaj s njim. To su smislili još Monty Pythonovci. Sprdaj se s njim, pa eto. Mislim, ja uživam u tome, a pretpostavljam da uživaju i ovi koji to čitaju. Jedna od ideje ove promocije je bila da i... Ne mogu... Cenzura. Jedna od ideje je bila da i građani mogu da postave pitanja. Nažalost, zbog mikrofonije ne možemo da dodamo mikrofon, pa bih prosto predložio, ajde da probamo da vidimo kako funkcioniše. Imate vi pitanje za goste? Kolega u Kuriru jedno vreme, pa ga bolje, u glasu, pa ga bolje poznaje. Pa znate šta, evo, možemo ovako da kažemo, to je, kao što ste imali nekada na RTS-u, kad je bio, pamtite, Slobodana Miloševića, imali ste te takozvane državne novinare, koji su ispunjavali sve uslove tadašnje državne politike i pratili su misli i dela Slobodana Miloševića. Ovo nisu državni novinari, ovo su privatni novinari jednog čoveka, i on kao takav ispunjava sve njegove privatne zahteve, on je njegov omiljeni novinar i on nam saopštava sve ono najvažnije što bi želeli da čujemo upravo u toj emisiji, verujući da preko tog čoveka najbolje njegove misli dolaze do naroda.
Ja sam u jednoj od ovih svojih kolumni, ko bude imao priliku da pročita ovu knjigu ili bude uspeo da je nabavi na neki način, rekao da on meni deluje kao osoba koja je izbila na videlo posle kineske kulturne revolucije i da tako deluje zalutalo u tome svemu. Eto. Draže. Ajde. Pa ja, kolegu, ja sam s Vučićevićem radio u Glasu javnosti jedno 4-5 godina i on je bio jako talentovan novinar, mislim, umeo da piše, ali ovaj, dešavalo se tad, ja sećam da, pošto mi radili rubrici reportaža, pa onda pojavi se u nekom selu kao neki drekavac i onda njega pošalju tamo i on samo što ne napravi intervju sa drekavcem. Mislim, uvek tako su se priviđale neke stvari, mislim. Žive u nekom paralelnom, mislim, svetu, ovaj, nekad se to dešalo. Ja kažem da je on bio talentovan, stvarno je znao da piše, ali umeo je tako da vidi nešto što drugi ne vide. Mislim, to je njegov... Mislim, i sad to on, isto, da. A šta reći o toj njegove emisiji? Mislim, to vam je... Vi danas imate vlast koja, čiji su glavni medijski branitelji Željko Mitrović i Dragan Ivo Čičić, i to vam sve govori. Mislim, ne trebate sad, mislim, ništa to da komentarišete, samo... Ako vas njih dvojica brane i podržavaju, ali to više nije ni odbrana, nego to je, ja ne mislim kako to nazvati, to je kampanja jedna gde vi vas provlače kroz medije, ako nešto, meni se desilo da ja napišem u vreme poplava neku kolumnu, to je bilo nešto najbenignije što sam napisao Željku Mitroviću u životu, i odem uveče u park sa mlađom ćerkom i sedim u parku i počnu negde oko pola osam ili tako nešto, kad ide taj dnevnik Pinka, da mi stižu neke poruke kao evo si na Pinku, mama zove, kaže jesi ti imao nešto sa Željkom Mitrovićem, pošto on žena uključila i sad vidi moja slika i Željkova jedna pove druga, on meni napisao neko pismo kao da je me izvezao, rekao se ja baba Simana i nemam pojma šta. I meni je bilo čast, to je, mislim, i u Informeru kad izlazi, to vam je čast. I tu sam izlazio na 2-3 puta. Kao Mišković je plaćenik, pa onda, kad sam dobio nagradu Desimir Tošić, pa tako, kao, oni uživaju kao da vas provuku kroz blato, a u stvari to, mislim, ako ne izađete tamo, onda je to bez veze, mislim, onda ispada da ne valji. Kao i kada ove vaše tekstove po raznim tim sajtovima ne komentariš ovi botovi, onda vidite da to je u stvari bez veze, a kad dođu botovi, onda ipak to ima neku čar i draž. Tako da, to je to. Jel ima još pitanja? Mene interesuje, ne znam da li ste gledali pitanje u trojicu, Ćirilicu, intervju, odnosno to bi bolje bilo ove gorije živote sa Vučićem, i taj odnos, da li se Milomir Marić sprdao s njim, ili je tu neki zavez koji je prečutan? Teško je oceniti šta se u toj emisiji sve dešavalo, pošto su bili ovi zaključujući aplauzi i znate da je publika u studiju ustajala i aplaudirala na svaku treću izgovorenu reč premijerovu. Ne verujem da se Marić sprdao, ali mislim da se premijer sprdao sa svima nama koji smo to morali da slušamo i da gledamo. Jedna od stvari koju sam ja onako zabeležio, ne znam da li ste primetili, to je ta njegova poseta Srebrenici, gde on opisivao jedan događaj gde se iz zaleta neki čovek ga je šutno nogom ovde u predelu Rebara, ali on to, kako kaže, nije osetio, a onda se taj čovek od siline udara je pao. Tako da sad zamislite tu situaciju da se neko zaleti da vas šutne, a onda taj koga šutnete to ne oseti, a onda se toliko odbije od tu stenu od čoveka da ovaj padne tamo u nekom delu. Inače, svi intervjui koje daje premijer liče jedni na druge i nažalost sve se češće ponavlja. I to, tako da ćirilica ili goli život, zovite kako hoćete, liči na tešku reč i obratno, dnevnici počinju da liče na tešku reč, ovo minut dva vesti koje traju po 25 minuta zajedno sa svima njima zajedno, eto, to je otprilike to. Pa ne, pitali ste za Marića, pa ja sam gledao malo taj intervju, pa kod Marića se nikad ne zna da li vas zeza ili vas ne zeza. Ja sam bio kod njega 6 puta i uvek sam posle emisije rekao, neću nikad više. Ne, on zove u emisiji i onda kaže, Dražo, dođi, molim te da ih zezamo malo, i onda on zeza tebe sad tipa. Mislim, dobro, ja to podnosim, mislim, ali
nisam kao ovaj ovde lik sa naslovne strane, ali nekako vam bude ovaj glupo da vas šest puta prevesla, mislim. A Marić je jedan, mislim, dobar tip, kako bih rekao. On tako, mislim, te njegove misle, vi ne znate kako one nastaju. To je čudo jedno, on zove recimo u pola deset uveče i kaže, Dražo, možda ođeš sutra u 10 tu u na snimanje. Ja, kao, pa dođi, ko će bude još gost? Pa bit će ovaj Nenad Prokić, kaže. I još kao naćemo još jednog. I onda zove posle sat vremena, imaš telefon onog Nenada Prokića? I tako, prosto je simpatičan, ne možete na njega se naljutiti da hoćete, mislim. Pa tako da možda oni zezo Vučića, ja sad mislim, nisam baš siguran ko je vlasnik te televizije, ali o, eto, to je tako. Pitanje momak je, da. Kašte. Da, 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 vidimo vas, vidimo vas. Jedna od institucija koja je odvila promociju vaše knjige jeste Filozofski fakultet ovde u Nišu. Ne znam da li ste upoznati da postoji katedra za novinarstvo u tom fakultetu. Kakvu poruku to šalje? Pa mikrofon je, znači, kakvu poruku šalje to studentima novinarstva koji studiraju na tom fakultetu, o čemu u ovoj državi mogu da se nadaju ti studenti kada se odbije jedna promocija knjige koja je baš vezana za njihovu profesiju i na njihovu. Samo da pojasnim, nije Filozofski fakultet odbio promociju, već predavanje. S obzirom da je Filozofskom i Pravnom fakultetu posla dopis u kome smo im ponudili, s obzirom da Škoro i Draža i trebalo je Olja Bećković da dođu u Niš, da iskoristimo njihovu priliku gde oni predstavljaju knjigu u Nišu, da održe predavanje na fakultetu studentima novinarstva o cenzuri. Tako da, samo da to razjasnimo, znači nije trebalo da bude knjiga predstavljena tamo, već da bude priča o cenzuri iz ugla uglednih novinara. Ma ništa, meni se dopala, to je preneo Predrag u Južnim vestima, izjava da li dekana ili nekog profesora pravnog fakulteta koji je rekao da cenzura nema veze sa pravom. I mislim da to najbolje govori kuda se upućuju studenti i evo počinje ovaj prava predstava, ovaj, to je, ovo je sve nama u čast, naravno. Hvala. Dražo, hoćete? Dražo, štino što kažeš. Pa ne, ja sam to rekao. Jel ima još pitanja? Nije valjda da nema više pitanja. E, to sam sad ja hteo da pitam, znači, gde knjiga može da se kupi? Znači ovako, nažalost, knjiga može da se kupi samo u jednoj knjižari, Ceptar Book u Knez Mihajlovoj u Beogradu. I ako odete tamo, nećete videti u knjižari, jer je ona sakrivena iza enciklopedija debelih. Znači, morate da tražite konkretno tu knjigu i onda će vam je dati, odnosno prodati. To je jedino mesto. Drugo je po uzećem, znači Partenon, to možete da uđete na moj blog, Srđan Škoro blog, i tamo ćete videti, imate dva telefona, javite se i ta knjiga se tako za sada prodaje. Nadam se da će se nešto promeniti, ja polako spremam drugo izdanje, u drugom izdanju će biti upravo i to zašto se ova knjiga nije mogla da se prodaje regularno, nego ovako. Još neko pitanje? Izvolite. O čemu? Šta mislim? Nisam čuo. Pa ne, meni su već skupili kolumne, ako ja nisam hteo, pa su ih objavili, to službeni glasnik. Ovaj, a, to je bilo, ja sam dobio nagradu Desimir Tošić za najbolju seriju tekstova, za koju se nisam inače ja prijavio, nego me prijavila jedna koleginica. I onda ispalo da ostao neki žiri, to je bilo u doba Radoša Ljušića, dok je on bio direktor službenog glasnika, da je to bio neki žiri koji je zaostao iz nekih prethodnih vremena, pa su oni meni dali nagradu, čak se u tom žiriju su ovaj Pera Lazić, doživotni glavni urednik Indeksovog radio pozorišta, Dušan Pavlović, politikolog i Vuletić, sociolog. I onda su oni meni sabrali to i eto, i ta knjiga je puna u stvari neke zezancije na račun ove aktuelne vlasti, ali eto, izdaje službeni glasnik i sad je već štampano treće izdanje. I u, pa u književama službenog glasnika. Draža se prodaje u književama. Pa da. Ali moja nema ovako, na mojoj naslovnoj strani je neka osa, ovako u pepeljari nekoj. Ja sam to lukavo sve zavio, zove se žvaka u pepeljari, misle ljudi da je to nešto o pušenju. Da. Je li ima još pitanja? Slobodno, ne.
Ovaj trg smo, koliko ja bar pamtim, mada sam imao tada 16-17 godina, ovaj trg smo od 96. 97. zvali Trg slobode. Naravno, izvolite. Pitanje za koga? Evo ja ću da vam odgovorim. Evo šta je od te slobode ostalo, da moramo da se skupljamo ponovo po trgovima. Ja mislim da će uskoro, ukoliko se ovako nastavi, ponovo morati TV dnevnici da se organizuju na trgovima, da ljudi koji nisu, koji nemaju, ajde da kažemo, konkretno pristup internetu ili se ne bave kompjuterima ili ne mogu da čuju neke druge vesti, da će morati ovako da se skupljaju, da li sa dobošarima, da li sa muzikom, usput, ali će nešto tako morati da se radi, jer pazite, informacije, naravno, ako to pitate, a znam šta želite da kažete, da je malo toga urađeno, nažalost, mi smo se vratili ponovo u ta vremena, vratili su se ljudi koji čine vlast iz tih vremena, i mislim da će sada novi krug morati ponovo, ali na koji način će to biti izvedeno, vidjet ćemo. Evo, vi kažete dobošari, koje vojska... Ma ne vojska, nego kažem dobošari koji najavljaju vesti, mislio sam njih. Ja šta kažete, ne, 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 ja sam mislio, znate, oni što govore daje se na znanje, kad su bili, ako ste pratili demonstracije nekada 96. 7. kad su bili dnevnici, onda su oni imali one bubnjare koji su najavljivali te, znači... Da su bili domošari, mi iz Niša, najšim, bili domošari, pa nisu, nisu, doveli su vas malo neki pre toga, a oni nisu uradili ništa da ovi koji su vas doveli pre toga ponovo dođu. Je li ima još pitanja? Je li ima još pitanja? Ništa, ja bih iskoristio onda priliku da se zahvalim svima, svim građanima koji su došli ovde, da se zahvalim Nacionalnoj koaliciji za decentralizaciju, koja je retko udruženje građana koje je ponudilo pomoć, Niški medija centar, Magic Light, i hvala svima koji su šerovali prethodnih dana naše objave i pozive da se građani okupe ovde. Nekoliko prijatelja mi je reklo da oni će doći, da podržavaju sve to, ali da ne smiju da šeruju. Tako da, nažalost, ispada da moramo da se zahvalimo i na tome. Evo, Škoro bi još nešto samo da dodam. Kažem, onaj moj poziv važi, ako ima zaista ovde prosvetnih radnika ili nekog penzionera, da slobodno dođe ovde i rado ću mu pokloniti i posvetiti knjigu. Hvala vam još jedno. Prosvetni radnik. Samo polako, čekaj, samo polako.